I ime klipa kaže već o čem ću ja govorim u klipu, malo ću vas smaram, nema veze, boli me. Šta me boli me kurac pa? Ne znam, nebitno. Zakucao sam. Da, ajde s početka. Ime klipa govori o čem ću da pričam u ovom podcastu, ne znam ni ja kako da nazovemo. A govorit ću o zaradi od dizajna. Znači kako da zaradite od dizajna u Srbiji. I to bukvalno dobro 90% vremena nećete morati da mrdnete od kuće. Ok, a ja počnem redom neki. Ne znam ni kojim redom. Prvo programi. Koji programi trebaju? Treba vam Illustrator i Photoshop. To je to što se programa tiče. Vi sad ako imate para, kupite Photoshop, kupite Illustrator, ja mislim da košta oko $650 sve zajedno. Ako nemate Pirate Bay, sinovi, imaš koliko hoćeš piratskih verzija, skineš neko da dobro radi, da nema bugova i priči. Onda, kao ako se pitate gdje ćete naučiti Illustrator i Photoshop, naučit ćete kod mene, snimat ću ja tutoriale, ali ne znam kad, jer ne znam odakle ja krenem, ne znam šta vas zanima, ne znam šta bi trebalo da vas zanima. Nekako ću probati da skontam to. Isto i za Illustrator i za Photoshop, nemam pojma od čeg da krenem, pošto ima milion opcija. I tih milion opcija možda se iskombinuju u milion različitih načina. Sljedeća stvar, sajt preko kojeg ćete raditi dizajn je 99designs.com ili na engleskom 99designs. Nekako mi bolje zvuči na engleskom, ne znam što. Kako sajt radi? Napravite nalog, ništa komplikovano. Pravili ste valjda nalog nekad. Ako niste, onda ne znam koji će kurac ovdje. Ili kopaj kanal neki, pošto komp nije za tebe. Znači, napraviš nalog i sad ideš i tražiš poslove. Evo kao. I sad tu imaš razne kategorije. Mislim, svi ste bili na RedTube, Pornhub, YouPorn i ostalo, pa znate šta su kategorije. Ja nisam nikad ulazio tamo, nego mi ljudi pričali, majke. Uglavnom, imate kategorije, sad na primjer logo dizajn i sad filtere stavite da bude guaranteed i da ne bude platinum. Ovaj platinum je jako koristan kasnije. Platinum je u stvari, šta je platinum? Nemam pojma šta je platinum. Zakucao sam opet. Platinum je, brate. Ali zakucao. Dobro, 8:22 ujutro, nema veze. Platinum je jedan nivo na ovom sajtu, tako da kažem nivo. To dobijete nakon što uradite 5-6 logoa i to se svidi nekom na sajtu od ovih developera sajta i on vam pokloni platinum. I kad vam pokloni platinum, vi možete da učestvujete u kontestima gdje učestvuje 5 ili 6 dizajnera. Svi dobijaju pare na kraju, ne moraš se jebeš da li ćeš dobiješ ili nećeš. Dobro je, ali ja još to nemam. Zašto nemam? Zato što mi se može. I možeš staviti ovdje da bude blind. Znači ako je blind, onda ostali ne vide šta si ti postavio i ti ne vidiš šta su ostali postavljali. Kao ideje su kreativnije, ne kradu radove i tako nešto. Ajmo sad dalje. Tu znači kad nađeš posao, evo recimo, ok,
ovo. Potpišeš kao ugovor da nećeš nikom da govoriš detalje kontesta, o čem se radi u kontestu i tako dalje. I onda ideš design brief. Ujeba, 324 dizajna. Pa da, pa dobre su pare, pa zato je konkurencija. Evo, piše ti, brate, tu onda šta, ime firme, opis firme, čime se bave. Evo, ovo mi je čudno. Kaže, likovi se bave umetnosti i dizajn. Likovi se bave dizajnom, a traže da... Koji kurac? Znači, oni se bave dizajnom, a traže da im neko drugi dizajnira logo. Znači, brate, držim pekaru, otvorenu pekaru, ali iću u prodavnicu da kupujem hleba. Ne kontam. Ja sam automehaničar, ali vozit ću auto kod Pere tamo nekog, da mi on sređe auto, jer ne znam. Uglavnom gdje se stava. Da, tu piše kako otprilike da izgleda logo, na koji fazon. Imate neke sample logoje. Vamo. Ova sranja kao da li da bude složen neki objekat ili jednostavan, da li da bude lako uočljiv ili ne, tralalala. Boje koje da se koriste, gdje će se koristi. I imate zakačene fajlove, tu je u svakom kontestu drugačije. Uglavnom vi sad tu pročitate to, vidite šta traže, uđete u Illustrator i crtate. Inače moj savjet vam je pre nego što uđete u Illustrator i počnete crtate, uzmite jedan papir, uzmite u stvari paket onih papira za štampanje, uzmeš jedan papir i onda olovkom prvo skiciraš šta ćeš da crtaš. I kad ti to skiciraš, onda uzmeš to što si skicirao, skeniraš u komp ako imaš skener i onda prema tome crtaš ili lakše uraditi mnogo puta. Sad ono što većinu zanima, isplata. Ovo mi je novi profil i evo, na njemu sam do sada zaradio $400 i to sam stvarno uspeo da podignem. Da se pohvalim šta sam radio, logo za neki tamo gaming platformu neku i za neki autosalon, ne znam ja šta je. Evo još nekih radova iz portfolija. Eto to. Isplata znači. Imate više ovih načina da podignete novac. Evo ga. This contest has been prepaid with 99 designs. The winner will get paid directly by 99 designs for the full price amount, excluding any third party transfer fees. Čitam engleski ko brat. Što bi značilo u stvari u prevodu da je ovaj ko je postavio kontest pre toga uplatio pare na njihov sajt i više nemate ništa sa tim ko je postavio kontest, kome se radi logo. Ako pobedite, sajt vas isplaćuje, ne morate da čekate uopšte na onog lika, da li će vas isplatiti ili neće. To je zato što je garantiran. Evo kao 4 opcije. Payoneer. Besplatna aktivacija. Low charges apply, znači neke male nadoknade. Isplata za 1 do 2 radna dana. Sad sljedeće je Skrill ili Money Bookers, tako se nekad zvalo. 3 do 5 radnih dana, znači toliko treba da isplate, mada to u Srbiji ne može. Paypal isto ne može, mislim može koliko sam čuo, ali treba dosta se, ne znam ni ja,
ima puno posla oko toga. I Western Union, oni su najgori, onako lepo 10 dana čekaš da će ti isplati. Znači, Payoneer, kako mi kaže. A šta radi kukurica? Gdje sam to da? Ideo na Payoneer. Evo ga sajt Payoneer. Ja sam inače ovdje naručio karticu kod njih. Sad šta treba da znate pre nego što naručite karticu? Treba znate, morate budete punoletni. To prvo. Kad naručujete, kad popunjavate taj formular, popunit ćete osnovne podatke i podaci moraju da budu tačni. Ne možda staviš Đura, Pera, Mika, ne znam nijako, a da se u stvari ako sasvim treći, zato što neće stići kartica. Zašto ti neće stići? Zato što nakon što upišeš te osnovne podatke, traže ti da im pošalješ sliku pasoša ili lične karte, da se oni uvere da si to ti stvarno, da ne bi izdali karticu tamo nekom kretenu koji ni ne postoji, opušteno. Kad to uradite, oni će da urade tu provjeru i za nekih 10-15 dana najviše stigne vam preporučeno pismo sa karticom, sa detaljima šta da radite ako se kartica izgubi, tralalala. Pri registraciji izaberete PIN za karticu i to je to. Dizanje novca, znači uplate ne stižu direktno na karticu, prvo stignu na sajt. Sad ću vam pokažem. Jebem ti se s mama. Uplate znači izvrše se ovako. Stignu ovdje, ja sad imam trenutno $5 na ovom nalogu. Kad imate više od $50, requesta payout, tu popunite neke opcije, ne znam ni ja, o tom ćemo kasnije. I tek onda vam to prebace na Payoneer. I nakon što vam prebace na Payoneer, odete na bilo koji bankomat u bilo kojoj banci, ubacite karticu, ukucate PIN, podignete koliko novca hoćete i to je to. I mislim da realno ne postoji bolji način da zaradite. Znači zarade do sad većinom ćete uzimati nešto od 200, znači 150 do $400 u tom rasponu. Većinom ide oko 200 ili 300. $200 kad se prebaci u dinare to je oko 16.000, a 300 to je 24.000. Nemate uopšte ograničenja koliko puta možete da pobedite mjesečno, tako da možete da uzmete u jednom mjesecu i po $3.000 ako se trudite, ako radite konstantno, uzmeš koliko hoćeš para. I realno nisi mrdno od kuće, jer jedino kad treba mrdneš od kuće, kad treba da odeš si kupiš šta ćeš da jedeš, da ne crkneš od gladi, da krajiš u Ilustratoru, kupiš 5 kurvi, ne to ne sad. Odeš, brate, da, kad treba digneš pare, jel? Da, treba da odeš od kuće. Ili ako ti je teško, pošaljaš komšiju. Komšija, aj, digni mi pare, uzmi sebi proviziju i jebi se. Ne znam ja šta sam ja sad rekao. I uglavnom to je to otprilike, može da se zaradi dobro. Ja lično znam da može. Tako da ljudi, brate, pozdrav. Ne znam kad ću snimim sljedeći klip, snimit ću. Ajde, čao.